To je Bestov VIP intervju. Dober dan na Bestu, Neva sem s tabo v Best popodnevu in pa v moji in tvoji družbi Sergej Četkovič. Dobar dan Ljubljana, dobar dan Slovenija. Kako si, v redu? Vidiš da sam nasmijan. Čim je lep dan, dobro društvo, onda je sve super. Vedno, kad ti prideš, vse postane malo bolj mehko, malo bolj romantično in mislim, da zdaj že poslušalci vejo, da nas čaka ena taka lepa zgodba, ne? Nado, sa sobom uvijek donesem, kao što reče, dobru energiju, malo one, znaš, Crne Gore, malo one toplote, malo sunca, malo mora. Zdaj bi šla pa jaz malo nazaj, se pravi, tvoj svet pred velikimi reflektorji, se pravi, v tisti cajt, ki si sanjal o vsem, kar imaš danes. In me zanima, kako si se odločil, da postaneš pevc? A si recimo, ne vem, a so te starši podpirali, a si pev na skrivaj, kad te noben ni poslušal? Što znam, od malih nogu sam u muzici, od niže muzičke škole, pa onda kasnije priredbe, horovi, gdje sam samostalno nastupao 86. godine, na primjer. To je imao 80 godina, osvojio nagradu na festivalu, dječjem festivalu Naša radost. Tad je to bio onako veliki jugoslovenski dječji festival. Mm-hmm. Onda kasnije je vodilo jedno ka drugom, imali smo najmlađu grupu tad u tom periodu, Vatrena srca, već sam pričao tu priču hiljadu puta. Uglavnom, muzika je sastavni dio mog života od malih nogu, kasnije sve vodilo ka tome da jednog dana snimim svoju prvu pjesmu 98. godine, čini mi se da je to bila Si ružana, na festivalu Sunčane skale, a onda kasnije jednu po jednu i 2000. godine zvanično, kad je Kristina došla u moj život, objavio taj prvi album koji se i zove Kristina po njoj i tu je krenula ta moja lijepa priča koja traje već toliko vremena. Kateri je tvoj najveći guilty pleasure? To, kar delaš, pa te noben ne vidi. Kad me niko ne gleda, da? Ja, to. Volim slatkiše. Ok. To se i da vidjeti, jel? Ne. Uvukao sam stomak. Ok. Ja to radim. Volim filmove i serije, imam svoj nekakav kutak i period u godini. Okay. Kad imam dovoljno vremena da se zavučim, onda gledam serije po ne znam koliko sati. Super. To sam kao wow. A zdaj, če bi tvoja žena lahko zbrala eno pesem, ki te najbolj opiše takrat, ko si doma, recimo, kaj bi to bilo? Koli te sad miluje, ali mogoče pusti probleme? Pa možda definitivno pusti probleme. Ja, kada se desila ta pjesma, stao sam i rekao, pa to je poenta života. Pusti probleme, neka ide kako ide, opusti se, život jedan, živi ga kako treba, živi ga kao čovjek. I evo, svaki put pokušam da naučim od samog sebe nešto, znaš, ali nekad krene dobro, nekad zaboraviš na to i onda kreneš opet, kao i svaki drugi čovjek. Ti ogromno daš na svojo družino in zelo si ponosen na svoji dve hčerki, Lolo in Milo. Zanima me, kako jima gre v šoli? Lola i Mila su već ozbiljni tinejdžeri, 14 i 16 godina, znaš, tako da sad imamo neke druge razgovore i probleme. Ali generalno su jako dobre i u školi, i vode računa i jako sam srećan i zadovoljan. Dečki ne kucaju na vrata? Imam bejsbol palicu, imam za sve one koji slušaju, a imaju namjera, da dođu pištolje, puške, bombe, sve. Okay. Kako bi šlo te po šoli? A si imel kakšen svoj najljubši predmet ali si bil bolj umetniška duša? Pa što znam, bio sam, ako pričamo o djetinjstvu onom ranom, tamo negdje do 8. godine bio sam jako nemiran i sada pođeš u Podgoricu, u moju ulicu Vukice Mitrović da pitaš kakav sam bio, rekli bi au. Sad je super, ali bio je, da ne kažem što. Okay. Nemiran, jako hiperaktivan. Nemiran. Da, non stop sam smišljao razne gluposti. Ok. A imaš mogoče kakšen poseben spomin na svoje otroštvo, recimo kakšen trenutek, ki ga še danes nosiš s sabo, pa ti je, ne vem, mogoče inspiracija ali pa takrat, ko rabiš mir? Znaš kako imam puno ožiljaka po sebi, neozbiljno, i baš iz tog perioda djetinjstva kad sam bio jako miran. Ok. I jedna od situacija je bila, na primjer, kada sam organizovao trke
sa BMX biciklima, pony biciklima i tako dalje, da se spuštamo niz neku padinu. Ja sam onda, pošto je moj otac bio reli vozač, onda sam imao njegovu kacigu, koja je bila 5 broja veća naravno od moje glave, i ja sam stavio tu kacigu na glavu, stavio neke rukavice, uzeo biciklu i krenuo, i sad vodim ja prvi. I gledam oko sebe, ovako vidim, već sam ja onako dobro ispred svih, i u nekom trenutku kako je bio truskav put, meni se kaciga okrene skroz naopako, ja više ne znam ni kuda vozim, ni kuda idem, samo čekam kad ću da stanem i u šta ću da udarim, tako da sam tu udario u ogradu kod svojih komšija, malo polomio ogradu, a Boga mi i napravio sebi neke ožiljke koje evo i dan danas gledam i onda se nasmijem tako. Sjetim se. A se spomniš česa, pač si bil tako mal lump, tako mal kriminalno? Kriminalac. Recimo, če imaš kakšno tako največje kriminalno dejanje iz svojega otroštva, za katerega bi želel, da ga nikoli noben ne zve. Pa ne znam da li me slušaju komšije tamo iz ulice, ali onaj prozor dolje u Beogradskoj ulici od one strijele sa kamenom na vrhu, možda je bio moj. A res? Da. Razbil? Polomio staklo, da. Res? Mada bilo nas je više tu, sad da li je moja baš strela, znaš. Pa dobar, bil si mlad, ne? Bil si majhen. Gledali smo puno filmova, Rambo i tako. A, Rambo je bil. Da. A, to je bilo to. Ja, Sergej, hvala, ker si prišel. Hvala vama, hvala vašoj ekipi na podršci. Ovo je zajednički bio projekat zajedničkim snagama. Ponovo u Ljubljani u Cankarevom domu, dođite, budite moji gosti i naravno uživajte.